neko priče žena u braku. Ja govorili smo nešto na nekakav to. Ja, rekli ste, optužili ste me da hoću da vam zatvorim vodu. To je nešto najružnije što ste... Ne, ja sam rekla. Ti si rekli Češku da vam zatvorimo. Vi biste se složili jedino u tom slučaju... Ti si rekla Češku da vam zatvorimo. Pa šo? Rekla sam gospodin Češku da vam zatvorimo. Da se zatvorili i ona onda biste složili. To su dve različite stvari koje sam rekla. Ne, ne znate. Jer niste teli da saslušate. Lepo je rekla gospođa da se bazen zatvori. Ja sam rekla, bazen je, ja sam to predlažem, čuši, bazen predlažemo da se zatvori još odmah. Voda ni jedna, još ili odmah. Je to nehumano i neljudski. Odmah da se zatvori da nemu ni tija pet kuće. Ja sam došla da vam rešimo, da probamo da ga rešimo. Ako hoće lokalna samouprava da vam reši problem. Ja ne mogu, ali mogu da se potrudim, da ponesem tu peticiju, da napišem zahtev kao parlamentarna stranka. I oni su u obavezi da odgovore da li mogu ili ne mogu da reše. Ako ne mogu, postoje i druga rešenja. Nisu oni jedni na vlasti. Ima neko koji je iznad njih. A, ovaj čovjek je rekao neće oni to moći da reše. Ali naravno, vodomir mora da postoji u svakoj kući, izvinite. To stoji. Da ti kažem nešto. Ako sad ne probamo, opet ćete naći ovako, na 4 godine što čovjek kaže. Rodio. Pa će da ovdje, pa će da ovdje. Nema gdje, mislim... Ili ćemo da probamo, da probamo. Nek se reši, gledaj, da se reši problem. Dačko, on se nema reši ako ne probamo da ga reši. E, to ko ja sam, možete me moći shvatili. Ali da pričam, ne, pričam i ja koje su nedostaci. Ali me niste vi shvatili, problem se mora da ste reši, ali ne mogu, oni su me smijeli, kad smo trebali da rešavamo taj problem, oni su me smijeli, izabrali su novog predsjednika mesta zajednice, da je opština dozvolila 60.000 za creva, za vodu, pa smo počeli da razmatramo odakle da povodimo vodu, sve što su vas smijeli, koliko ja mogu da shvatim, vas je povodilo to što su vas smijeli. I zato se demontirali i neće moći doći u rešenju. I on je posle mjesec dana je dao ostavku.